Dobro jutro, dobar dan, dobra večer, ne znam kad će ko da gleda ovaj klip. Dobro došli još ti jedan jaskin vlog. Današnja tema će ni manje ni više nego da bude... Da, da, smak svijeta. Međutim, imam ja staru baku. Vjerovatno, ako zna nešto bolje nego ja, pa sam je pitao. Evo, možete da poslušate... Šta mi je jedna stara nana rekla, koja ima 104 godine. Ja sam Hasanovca Sime Senova. Ja ću vama sada ispričat. Šta se mi je mislo 5-7 godina? 5-7 godina mi se nešto desilo. Što se desilo 5-7 godina? Ja mislim da vam je Hasanovac Sime Senova sve objasnila, tako da nemate šta da se sekirate. Hvala vam na još jednom gledanju.